Sada ću vam ispričati jednu tužnu, najzgled tužnu, istinito na kraju čaljivu priču. O, da vas sačekam, da se malo okupite, ne znam koliko vas ima. Nemam ni puno vremena, pa... Jeste, i nama se žuri, jebi ga, vas slabo ima, nema vas live, hajmo live, hajmo live, da čujete ovu priču. Ovo se mora čuti. samo šest, pa ne mogu, neću da pričam, majke moje. Za sedam ljudi ne pričam, neću pa jebod. Šta ću da pričam? Nema ovo. Neću ba, neću odmah da pucam, nema rajeva. Treba to ispričat fino. Mislim, ovo je ozbiljna priča, nije zajebancija. Znači, kad prijeđe deset onaj, onda ćemo pričat. Evo. Čeka se 11. učesnik. Kad uđe 11. u prenos, daj, sakupite se malo, daj, budite solidarni, jebi ga. Ne mogu ni ja, jel? Zajebana je. Zajebana je priča. Oženio se jedan čovjek. I neuzubila, pogine mu žena. I on je tako tugovo godinama, tugovo jedne godine, ode u kafanu, naliže se ko stoka. Patio za ženu? Patio. I šta će kuće, i greškom kad je ušao u kuću, uđe u kuću, u sobu, pogleda tamo, kad vidi neka žena spava. Joj, on se obradio, legne je pored nje. I jebi ga, kako probudio se ujutro, zna, sjeća se svega, odradio je posao, lijepo mu je bilo. Pogleda tamo, kad u krevet punca. Šta sada radi? Probudila se djeca. Kaže, urali djeco, kad jeste se naspavali. Kako smo se naspavali, kaj babo, kad se nam kanalije, babo smo noću. Izvinjavam se, samo jedna poruka. Pozdrav za sve dimnjačare u Bosni i Hercegovini. Toliko od mene. Ćao.